Čas, sam ja Plufar ovdje i dobrodošli u drugu epizodu HCF-a i da, kao uživajte. I evo ja i Nanex upravo idemo na spawn run, znači spawn je vjerovatno da ovamo. Znači mi smo baš daleko od spawna, 1700 bloka kao što vidite gore levo. Gdje si Nanex, ideš li? Gdje? Pa ovamo, idem. I mi imamo tu 11 kretova, tier 1 i tier 2, pošto ja i Nanex smo sada masteri na HCF-u i na Factionsu, pošto ja sam na ovom akauntu imao Dragona. On je kupio, tako da eto, imamo sad tu 12 kretova, to je da, imamo 10 kretova ukupno. Ja sam uzao sa Alta još kit 1 i da, upravo to je to. Ima sad dosta igrača. I da, eto, ono, idemo sad ja i ovaj, pripremi ovaj FCP, pošto možda ti daš, evo, da se ovo, da ću ja da osim ovo, ne brini ti na neks ništa. Evo, da sad ovo, sad ću ja da osim ovaj, jebem ti ništa, ne mogu sad ovo da ranim, pošto imam sad spawn run na neks, evo, tišao već ispod meni, ja ću mu drvati potove, pošto ne znam koliko će mi inventorija uzeti, tako da, eto, ja, kad dođem na spawn, janic. I ovdje smo makali na spawn sa Nanexom, evo tu imamo ukupno 10 kretova, kod njega su jedan, to je što on je teo da otvorim ja po klipu pantama, prvo ćemo govoriti sve tier jedinice. Uda, ono instant se openuje, 16 GP-a, 8 iron blokova, bootsep, one, protection 1, super, pick, fishes 4, i life, imamo jedan life, dobili smo jedan life. Evo dimo gdje su tier 1, 16 glowstona, 8 club beba, onda 8 blokova još irona i još 16 gunpowdera. Sad ćemo krenuti na tier 2, tier 2 u stvari, da. Znači evo. Fuck, ovo nije tier 2, ovo se susre. Što sam dobio? Šta? A dobio sam kabove. 2 gas tira, 2 get gada, gad 2, ne, gad 2 apelova. Nešto sam ja sad dobio, nemam pojma. A to kabove pojela. Dobio sam 3 lajsta, dobio sam 3 lajsta. Što sam dobio? Dobio puno cobweb, 408 geplova, protection 4 pick, breaking 4 i protection 1 kapica, dobio sam 6-7 lifeova ukupno. Daću tebi jedan, idem na home, dostajemo ove sve stvari, ja i najveće ovo je bilo uspješno, dobili smo lifeove što smo najviše želeli, želili smo i crowbar, trebali smo doneti da make'am, ali nismo imali spona, tako da eto. Sad ću nam na X ovdje nego chest, znači evo, sad ćemo ovdje chest 3 života, pa ako hoće on nek enable to. Znači evo, dobili smo tu neke strane pickaxe-ove, znači evo što se stavimo tako kore. I sad imam Featherponiga, ima. Stavit ću ovu kapicu, pošto je mislim bolje što da kažem. Uzet ću ovaj cobweb, imamo tu, znači mi smo baš OP u ovome. Znači pogledaj ti chest na X, znači ubijamo mi u ovome. Znači imamo sve i svašta. Pa idemo na faction. Znači idemo sad faction, ja i on pa ćemo nastaviti kasnije nešto, pa da, eto. I ja ljudi, ja sam ripno. I evo sad ću ja da palim neke iteme, to je spravić potion i to je to bukvalno ideo armor, pošto mi to isto treba. To je sviš mi ne trebalo. Znači imam sve, sem toga. Dim da li imam glass, imam glass bottle, možemo to da iskoristim dobro. Imam više, super. Naprijed ćemo full inventory i čekat ću da mi se regeneriše bre ovaj govno. Sto biš da DTR pošto smo crkli ja i Nanex, tako da jebi ga. Možda je Nanex uči s altom. Možda, šam se. Ne možemo sad nikod ulazi pošto... Tu sam. Znam se tu. E, a da ti pitam nešto, a koji ti rank imaš na factions sa onaj Plufar JT? Pa odavde kao... Pa 5 euro. Misliš onaj bron, onaj donator? Valjda. Misliš valjda, ja sam... Sam, jel snimaš sad? Da. Bron polušen je bron. Pa onam. Pa snimaš? Da. Ajde kad prekineš javljanje. Dobro. Znači, Nanex tu prkla, umra i to je to. Da te pitam nešto. Dobro, opušteno. Znači mi ću sada brumamo poušene pa ćemo otići PvP, znači ja snijem bukvalno dva klipa ono zaredom, snijam i factions i HCF, znači ako nemam ništa na HCF brumam snijam factions, znači koje prije završim klip, znači uploadam, ali ja ću factions, pošto factions mi je lakše snijem, ovdje dobijem ban, to je to, moram čekati DTR sad, tako da.
Eto, sad ću da izbruvam te pušine i moram izbruvati jedan red ovih govna. Što biš zove da, speeda. Da izbruvam i to i sve. Kako se završava speeda? Ne znam, samo da izbruvam pušine pa ću onda. Daj mi sad, to mi treba, treba mi jedan, taj, treba mi taj i treba mi ovo. Znači sad ću da izbruvam ove pušine za pipi pa ćemo ono, pošto nemam sad ništa da radim pa lupa bi samo da ovo budem. Od nikog sušimo, znači ja nisam bio na HCP u 2 godine, znači dobili smo sad global rankove tako sam sad i ušao. Tako da, eto. Dimo sad što ima ovdje, eto je to, izbruva je prva i broj, to je to mačka. Ne znam šta na nek sve ću da mu dam account, ne znam ja šta hoće, iskreno. Ima tu gapu i ne sluša ništa. Dima, imamo tu perle, uzet ćemo ih, imamo tu kanane, pike. Daš plufer da imam fly. Da ću ti vjerovatno sljedeću. Ili lepo da, ako ti ne treba da platimo zone, da platim za prebacivanje ranka. Ma, pazi ovako, mogu ti dati account, ali... Što? Mogu ti dati account, ali glupo bilo da budeš na istom niku kao ona na mom YouTube, tako da. Ono. Sti, ako hoš kupi to, ono. Pa ću vidjeti s modovima i to sve. Znači, ja sam sad u fullu, sam sve perle imamo. Znači, izbruvao sam sve poušine, znači sad ćemo ići u PB ili nešto tako, tako da, eto. Jer ljudi, jedan lik ispred baze, ja rizikujem sad svoj DTR. Znači, ko niko. Ne. Moram da sperlam. Boga, ja ovdje rizikujem DTR ko niko, iskreno sada. Moram usjetljivo. Znači, ovo je rizik najjače, tako da ja ću ovako se pazim. Pazit ću se koliko toliko, tako da, eto. Pak, znači, lik mi prijava mene. This is how we do it. Znači, probat ću da ga ubijemo na nekse to nešto krenja. Znam ja što već radi. Pa ću opravo... Ne! Uff, ovo se double potet. Znači ovo je rizik pošto ovdje ima... Znači lol. Lik se perlo. Ne, ne mogu, nemam speed. Znači možda ga ubijem sada. Lik beži. Tako bi trebalo beži, šta ja znam. 5 sekundica. Morat ću malo ovako da bežim, pa ću ga napadne. Prvo da popim food, to je zuzem fooda. Evo, klik. Klik mi pitaš što bežim, a kad mi je low DTR low. Pitaš. Da umrem još, brate, pa da budem i raidable. Jo, brate, još plašim se sad i da budem, da crknem, ali ajde. Ako uspemo ne... Znači, što mi je lik nervira ovako, jebote sa tim pirprolovima, ali ne veze. To je to, op, oh my god, možda smo ga trepali. Či možda... smo ga trepali. To je to. Znači, lol. Lol, možda smo ga i trepali, oh my god. Mi smo ga ladno sad trepali. Znači, sad ću da uradim nešto ovako. Op. Znači, sad je ovdje u fence gate-u. Op. Znamo. Znači, lol, znači, bilo je falilo nešto malo. Da ripnem. Evo ga. Znači, evo ga, sad možemo da mi gankamo. Ne, op, samo malo. Moram nađem neki crafting table, morat će ga biti tagan. On biti tagan. Znači samo da on možda ne hita. Da je hit, to je sad će ga ja njega da hitam. Hitao sam ga. Pa će mi to... Sad ću da odem po slabove. Če ja, to je to, crafting table je ovdje. Sad ćemo nešto promo. Pa čekaj. I eto ga. Znači možda da ga udaramo sad, znači evo, lika smo ubili, znači revenge, eto, liče, pa ti probaj nešto da radiš, tako da, eto, lik me čak i ubio.
I da, eto, sad ćemo da ga malo genkamo i što reći. Velike ripu, lol. Da, dođem. Znači, evo, odgubili smo lika, znači, ovo je bilo prvi šest. Lik je uskočio, trep sa mnom, tako da, šta ćemo ja. Eto, znači, dobili smo sad 3 set ovamo. Lik nije imao ovaj potova, to je baš čudno. I da, eto, idem da postavimo sve stvari, znači, eto, trebali smo jednog lika za epizodu taman. I da, eto, šta znam. Dobili smo Funexo Glock, no. Usio sam se već kad sam vidio ovo godno. Kako se to biš zove, da. Kako se to bi dao, da, imam Feather Falling, to je to, imam već. Kako se to biš zove, da, kad sam vidio ovaj gap, ono, to je moj, da, setio se, lol. Znači, ovoga Nike, pa pripazi Nike, možda su, ono, ne znam ja, možda je neko bazi. Znači da su imali. Znam se, nisu uspjeli liku skoče trap sa mnom, vidio da je otvoreno. Pa je odmah skoče. Znači idemo mi, sad ću da nešto da najmo. Ako nemam ništa, iću pratiti na Faction, pa ću snimati malo Faction, pa ću vidjeti što će biti. This is how we do. Pazi, tu su peri proleri. Ću da probam da ih ubijem. Da, gangster. Samo dvojica. Evo ljudi koji su tu ponovo u bazi, znači to su kod baze, pa ću prvo nešto. Da mi je koji hit dobar. Dobio sam kombo. Pa gurnili su me. Znači ne znam da li možda ima neki indiz ovdje. Pa brate, bolje veži, otići će na redu. Nećemo, ne brin. Znači ne znam brate, može neki indiz. Znači hoće neki indiz tako da uđe vamo, pa da probam nešto da učinim, ali ne znam. Ne znam ja tu lik, evo, da, evo ga, Braxley. Pišu Braxley. On je tu sa Pro Minerom i Kularion, znači ne znam se li mogu gledam sam. Ovo naprijed neki sad od, ne znam. Znači, vidjet ću. Pa ljudi, trebali smo jednog lika, znači, evo. Lik, a ko je ovaj lik, kako se zove? Mavije. Ne znam ni ko je vome kura. Samo ako mi neko, ajde donesi malo potova, pa što? Mavik, u stvari, oni idu raidable sad. A, alo, stvarno, ako gubijem? Da, pa piši. A, evo, lik se perla na ovog onoma. Piši tako kad će ga vidiš. Lika, možda sam ga trap, možda. A, u stvari, nije taj. Trapao sam ga. Znači, ja. Nisu oni ridi. Dobro, ne bi to bomilo. A, trebao sam još jednog lika, Nex. Kog? Hold that L, ovog što je Invis. A, L. A, sina, ali ide nam ovo jebote, još smo na, evo pogledajte, još smo na 0.7 DTR, ide nam baš puno. Samo se lik neko ne gliča, ovdje, još mi to hvali. Da, to je Mavic, to je što Mavic. Donisu readable, Nex! Znaš! A, bit će. Pa da, idite do njihova, to što nema nigde. Čuca. Oh my god. Na nek što ćemo raditi sada? 13 minuta tek nam je DTR quiz. A gdje su oni, su oni daleko od nas? Ne pojma. Pustio sam ga unutar slučajno. Lol, slučajno sam ga pustio unutar, znači ovo je bilo, mogao da je ovdje u piču tomatiju. Au, ne, brate, ne smije malo po to, jebote, ripnut ću možda. Čekam na po to da uzmem. Na neks, ovo je rizično, baš puno. Dobar, trepao sam ga možda. Dobar, trepao sam ga. Na neks, dobit ću heart attack. To je svako, tako se kaže, da, jeste. Dobre, evo, evo ljudi, mi ubijamo lika, znači kao što su videli malo prije. Trepali smo ga, lik ispo, glup, evo, ubili smo ga. Raidable. Da, evo, tu su raidable. Lik je imao op bow, da, evo da uzem stvari, znači, eto, mi možemo sada, što ti bi raidable? Imaš li invis? Nemam invis, nije imao. Ali imao dosta lik stvari. Lik imao... Ma ti imaš li, upam. Nemam. Što je rekao, ovo je govorio, tu bre, da. Pa šu, što se zove, da, nemam pojma, nebitno. Lik imao 16 perli, što je super.
Uzet ću se. Ja pokupio ove stvari koje treba nek se što dade. Iskreno, meni ne treba ništa. No, ništa. Ajme imamo tamo, što ima veze, Katić. Sada da li da ima ove oprobuce. Hoćemo ići na ono. Samo idemo da ostavimo ove stvari, daj brate. I da ljudi, i to se desilo, znači... Ustali smo redu, bo... Pa kije. Znači, no, nek tu čuti, plaši se svega. Da nisu se logoutili baze, otko znam. Znači, evo mi sad da repairamo bazu, kao što vidite. Uzeli nam ceo beacon. Da, ceo beacon. Ceo jebeni beacon sam nam uzeli, dalje. Dosta, uzeli smo sve valove, tako da ono. I uzeli smo spawner. Beacon i spawner, i to je to, eto što su uzeli, što nam trebalo. Ništa. Znači, ići sada u LLPP ili nešto, imali smo jedno trepora, to jeste, brat, kuka mi kapica i posle sve real, treba se sačekati ja da mi odi taj DTR, ali ja ću sada raditi, moram da sam promijeni kapicu, znači, gore mi je to, ne znam i kako ću raditi to kad nemamo ni, nemamo, brat, će mi da napravimo kapicu, ovaj, buc, čujem, i u stvari imamo već jedan repeat, super. Znači, ja tu brom polušenu, probat ćemo otići pipi ili nešto tako, ali eto, repirali smo palazu, regenerali DTR sve, tako da, eto. I evo ljudi, mi smo trepali stimpi, ali ih se trepa upravo u trep, evo mi će ga ubijemo. Znači, ne mogu izaći, znači, ne, to je da, nemoguće izaći iz trepa. I da, eto, što on radi, to nije ništa, evo, ubit ćemo ga lagano. Lik se slučajno perlova, mislim. Sad ne znači šta ću da uradim, iskreno. Lik se pomera. I eto, ovo, mi smo se rekovali sa bazom. Biš, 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 biš. Evo sad ću ga pustim. Već pusti, još da, op. Moram da, op. To je to, uspio sam da ga nešto učinim. Sad čekaj, na nek sad ću dođem ja. Tu sam ja samo na nek sad čekaj. Može ovdje se pojeti, ne može. Već ovo znam nešto često. Ajde, donesim malo blokova. Sačak, sačak, moram da se healam. Imam se udar protection, ne, nemam na kapici, fuck, brate, imam ovdje kapice. Ima, super. E, sačakaj. Ako ćete, lik se perlo, lik se perlo, lik se perlo. To je to, a lik se mogu postaviti blok. To je to, na eks, trepo sam ga, okej. Zamala sam i ripno jebot. Ja sad čekaj sada. To je to. Napravim sad fence gate-ove, sad čekaj. Ne, ovo je pošto fence gate-ove. Napravit ćemo slabove. I eto, znači eto, još jedan free kill, bukvalno. Nanek, spasi se, ne dolazi vam. Beži bre, moram da ga trepam, evo, super. Sad ćemo ga mi trepamo. Znači, evo ljudi, mi ćemo ga trebati, znači kad sve setupa, vraćam se. Znači sad će lik, ne znam još što će da baci drop out, ko znam. Evo ubit ćemo ga, znači eto, jez. Ubili smo ga, Nanex, ubio sam ga. Znači, biti malo skami. Evo ga još jedan lik. Lol. Znači, imamo dosta stvari lik. Lol, mi smo full sada sa stvarima. I eto. Znači, oni koji su krenali mene što da im radi, znači... Prvo mene lik napada neki kurac i sad dovodom ja nešto da mu pomognem, otko znam. Nema, to nema kod mene. Znači, ako me napadeš, moraš se boriš za pobjedu, šta znam. Znači, malo sam ispao pička, iskreno. Lik još jednu trepu, lol, znači, dobili smo fucking jackpot, plus. Znači, treba mi fire res, fire res, fire res, evo ga fire res. Okej. Znači, sam te... znači, evo još jedan trep, ljudi, znači, evo da ga, samo da ga pribavim nekako da dođe do vamo, tako da, eto. You're one.